Dobro veče, gledate Oko. Gost večerašnje emisije je predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić. Dobro veče, hvala vam što ste došli u Oko. Hoće li Srbija uvesti sankcije Rusiji? Ja to ne mogu da vam kažem, ali mogu da vam kažem nešto drugo. Radim uvek od 7 ujutru, sinoć sam završio u 12:30. Večeras ću da završim verovatno isto u 12:30, pošto ponovo moram da se ljubim sa šejkom Muhamedom. I nije slučajno to što me smatraju budalom, kako to neskriveno govori većina ambasadora u Beogradu. Uzgred vam kažem, zadovoljit ću jednu svinju i jednu kravu. Ili dve svinje, šta god hoćete. I ne stidim se da to kažem. Najveća polemika svih ovih prethodnih dana jeste bila o tome koliko će se procenata i da li će se smanjiti plate i penzije. E to me ne pitajte. Rekao sam vam, moji roditelji nemaju kuće. Dajte prvo da to napravimo. Ja sam najviše oštetio moje roditelje. Oni imaju najveće penzije u Srbiji. Ja sam radio sve protiv porodice Vučića. Moj otac ima 580.000 penziju, bit će najoštećeniji. Majka 8 miliona evra. Posle njega bit će najoštećenije. Ovi ljudi koji imaju mnogo manje penzije bit će minimalno ili nimalo oštećeni. To je jedna od stvari, a druga stvar je gde ću da molim sve građane Srbije i penzionere, ali i sve druge, da kradu pare. Hvala što ste večeras bili gost Oka i vam, poštovani gledalci, hvala što ste nas gledali. Ostanite uz RTS.